profesionalno kao recimo Stanislav, jako važno je da je dobra fotografija, da su dobri video snimci, da je dobro kvaliteta, a sa druge strane nekako svi volimo te najnovije telefone kada izađu, pa menjamo za stare. Ja sam zbog toga danas ovdje, ja ću zameniti svoju 14-icu za 15-icu. I da, Stanislave, verujem da si ti zaslužan za vrhunske fotografije i videa na društvenim mrežama i kaži mi, koliko si bio usluđen i koliko se raduješ najnovijim iPhone modelima, prošlo smo veoma brzo stigli u Srbiju i pošto ćete vi između ostalog imati 150.000 slika, ništa ne brišem, slikamo se svakodnevno, imam preko 40.000 videa, ja više ne stavno da kupljam terabajte na iPhone. Imam jedno pitanje, da li zato što si ti perfekcionist ili zato što je Seka perfekcionist? Pa je toliko slika. Jasno je koji, dobro, okej. Da, ja sam malo korekao. Jedno čekam na prvom sredstvima. Sjajno. Eto, ovo je pravi trenutak taman da vas evo prosledimo sa moje leve strane. Mi smo danas obezbedili manji studiju, poveće funkcioniše. sad ne mogu više biti ozbiljna u tom stylingu. Čovek. Mislim, i sve nedavno gori, ali nekako se stvarno svi radi o najnovijim telefonu, volimo to. Ja kao žena koja je non-stop na društvenim mrežama, meni je stvarno važno da su lepe fotografije, dobro kvaliteta, da je video dobro kvaliteta, a na kraju krajeva i da je najnoviji telefon. Jeste. Ne doplaću, evo i ne mogu.